Dorian Gray je morao da zaključi faustovski ugovor da proda dušu đavolu kako bi zadržao svoj mladoliki, odnosno mladalački izgled. Srećom, vi to ne morate da činite, dovoljno je da uzmete samo jednu kašiku dnevno ovog eliksira mladosti i dugovečnosti koju ću danas spremati za vas. Jer, znate kako se kaže, ko s đavolom tikve sadi, o glavu mu se olupale. Starenje je proces koji ne možemo da zaustavimo. Svako živo biće koje se rodi mora da ostari, ali to nikako ne znači da na starenje ne možemo da utičemo. Naprotiv, itekako možemo da usporimo proces starenja. Ono što treba znati jeste da naš spoljašnji izgled i naša koža zapravo samo jeste odraz i ogledalo našeg unutrašnjeg bića. Drugim rečima, ono što unosimo u organizam, kako se hranimo, čime se hranimo, kako živimo, koje životne navike imamo, u najvećoj meri određuje i to kako ćemo da izgledamo, kakvog će zdravlja i vitalnosti biti naša koža. I sada postoji mnoštvo namirnica koje možete da unosite, koje možete da konzumirate kako biste usporili proces starenja, odnosno kako biste podstakli anti-aging proces. Međutim, ja ću vam danas pokazati kako da napravite kod kuće poseban i jedinstveni prirodni eliksir mladosti, lepote i dugovečnosti. Hajmo da krenemo. Prvo što nam je potrebno za ovaj recept jeste polen. Naučno je dokazano da se čovek može podmladiti pomoću polena, odnosno zaista polenov prah može usporiti proces starenja. Naime, polen sadrži otprilike 250 supstance, odnosno oko 250 hemikalija, uključujući recimo vitamine A, vitamin B1, B2, B6, vitamin C, vitamin D, vitamin E, a takođe sadrži mnoštvo minerala poput kalijuma, magnezijuma, natrijuma, fosfora, kalcijuma, gvožđa, bakra, cinka, mangana i tako dalje. A pored svega toga, polen sadrži i brojne enzime, koenzime, belančevine, uključivši i esencijalne aminokiseline, kao i brojne antioksidanse, karotenoide, bioflavonoide i tako dalje. I zahvaljujući svemu, odnosno zahvaljujući svim ovim navedenim sastojcima, polenov prah, odnosno polen, čisti, pročišćava kožu, hidrira kožu, zaglađuje bore, otklanja akne i bubuljice, a osim toga on podstiče nastanak novog tkiva, odnosno podstiče oporavak od ogrebotina i opekotina. Tako da ovo je najvažniji sastojak koji ide u ovaj recept. Dakle, prvo što stavljamo jeste polen. Polen ćemo staviti u secka. Dakle, uzet ćemo otprilike 2 kašičice, to jest kašike polena. Ovako. Dakle, 2 kašike polena. Drugi sastojak koji nam je potreban za ovaj recept jeste susam. Zašto susam? Možda će se neko čuditi, ali susam sadrži mnoštvo kalcijuma. Ja sam već pravio video o tome zašto ne treba bacati ljuske od jaja, gde sam između ostalog stavio susam i naveo zapravo da je kalcijum mnogo dobar anti-aging mineral. Dakle, i kalcijum je vrlo bitan za proces usporavanja starenja. Tako da stavljamo 2 kašičice susama. Ne znam zašto uvijek kažem kašičice, kad idu zapravo kašike. 2 kašike susama. Treći sastojak koji koristimo za navedeni eliksir mladosti i lepote jeste laneno seme. Laneno seme koristimo zato što ono sadrži mnoštvo omega-3 masnih kiselina i antioksidanasa koji se bore protiv slobodnih radikala, koji, kao što znamo, njihovo štetno delovanje, odnosno štetno delovanje slobodnih radikala, samo ubrzava proces starenja. Tako da koristit ćemo laneno seme i kao što vidite koristit ćemo celo laneno seme koje ćemo sada samleti. Naravno, vi možete da kupite već mleveno laneno seme, ali tu postoji problem, zato što kada je mleveno laneno seme već stoji duže vreme ili neko vreme, nije ni bitno, on ima tendenciju da užegne.
Drugim rečima, ono nema toliko korisnih svojstava kao što ima sveže mleveno laneno seme. Tako da ćemo sada iskoristiti, dakle, celo laneno seme koje ćemo samleti. Uzimamo 2 kašičice, opet kašičice, 2 kašike lanenog semena. Zapravo možemo 2,5. Sljedeći sastojak koji koristimo jeste orah. Domaći orah. U suštini vi možete koristiti bilo koje orašasto voće, odnosno orašaste plodove. Možete umjesto oraha koristiti badem, lešnik, kikiriki i tako dalje. Zašto? Zato što svi orašasti plodovi, ali naročito naš orah, domaći orah, sadrži brojne omega-3 masne kiseline, sadrži obilje vitamina E. Inače, drugi stručni naziv za vitamin E jeste alfa-tokoferol. Mislim, to i nije toliko bitno. Bitno je da je taj vitamin E od ključnog značaja, odnosno on igra vitalnu i ključnu ulogu u održavanju zdravlja, vitalnosti i elastičnosti naše kože. Tako da ovdje imamo šaku oraha, dakle dovoljno da koristimo šaku oraha. Sada šta radimo? Sada treba da sameljemo sve navedene sastojke. Kako izgleda. I to ubacujemo u posebnu činiju. Evo ga. Sljedeći sastojak koji nam je potreban jeste suve smokve. Koristit ćemo 3 suve smokve. Sada, nažalost, nema svežih smokvi, ali u nedostatku svežih smokvi, naravno, možemo i suve smokve. Zašto smokve? Zato što suve smokve, pa, kažem, i sveže smokve, pune su sa anti-aging flavonoidima. Dakle, pune su sa tim, odnosno sadrže obilje tih materija koje usporavaju proces starenja. Tako da sečemo 3 suve smokve. Kada isečemo suve smokve, stavljamo ih u secka. Nakon smokvi stavljamo avokado. Nećemo staviti ceo avokado, stavit ćemo pola avokada. Zašto avokado? Zato što avokado sadrži obilje zdravih masti, tačnije nezasićenih masnih kiselina, koje su mnogo dobre, koje su zapravo naučno dokazane da imaju anti-aging svojstvo. Dakle, da mogu da uspore proces starenja i da mogu da vas podmlade. Pola avokada. Avokado ubacujemo u secka, odnosno pola avokada ubacujemo u secka. I na kraju, ali ne najmanje bitno, u ovaj eliksir mladosti, lepote i dugovečnosti stavljamo limun. Ceo limun. Dakle, kao što ste vidjeli, ja u svojim snimcima insistiram da se koristi ceo limun, zato što on sadrži 5 pa čak i do 10 puta više korisnih efekata, odnosno korisnih nutrijenata, nego kada bi se koristio samo sok od limuna. Naravno, limun sam prethodno dobro oprao, stavio u vrućkastu vodu sa sodom bikarbonom i sada koristimo ceo limun. A ako se pitate zašto koristimo ceo limun, vrlo je jednostavno, zbog vitamina C. Vitamin C je ključni vitamin za sintezu i za proizvodnju kolagena
koji je, kao što znamo, od esencijalnog značaja za zdravlje i za elastičnost naše kože. Tako da, poslednji sastojak jeste limun. I sada i limunov sok zajedno sa semenkama i limonovu koru i pulpu ubacujemo u secka. I sada ćemo navedene sastojke da sameljemo. I šta sad radimo? Sada ovu smesu koju smo dobili mešamo sa prethodno dobijenom smesom. Znači to ćemo pomešati zajedno, samo ću ja to prebaciti u veću činiju. Znači ovako. To i znači ovo stavljamo, mešamo sa ovim. Vidite kako je gusto i mnogo je dobra konzistencija, a moram da priznam, vi ne možete ni da osetite, ali mnogo lepo miriše. I na kraju dodajemo med. Ja koristim bagremov med, a vi naravno možete koristiti po sopstvenoj želji, ukusu i izboru. Znači dodajemo malo meda. I sada ponovo sve to lepo promešamo. Nakon što završimo sa mešanjem, ovu smesu, ovaj zaista jedinstveni eliksir mladosti, zdravlja, lepote i dugovečnosti stavljamo u teglu. Evo ga, konačan rezultat. Sada mi kao i uvek preostaje da ovo degustiram. Dakle, sada je vreme za degustaciju. Ne znam da li vidite. Nadam se da vidite kako izgleda. Hajmo da probamo, da vidimo da li ću se osjećati mlađe nakon što probam ovaj eliksir mladosti. Ne znate kako je dobro. Ja ću uzeti još jednu. Znam da sam rekao da treba samo jedna kašika dnevno, ali ovo je toliko dobro da ću ja uzeti još jednu. Ovo je neverovatno ukusno, neverovatno dobro i što je najvažnije, neverovatno zdravo. Ja moram još jednu kašiku. Ovo je... Baš je dobro.
baš, mnogo je dobro. Ne znam šta da vam kažem, ukus je fenomenalan, dakle, imamo neku kombinaciju kiselkastog i slatkog, ali je toliko jedinstven ukus da ćete se prosto zaljubiti u ovaj eliksir na prvu probu, kada prvi put budete probali. Hoću da vam kažem da ćete se definitivno pokajati ako ovo ne probate. Dakle, dovoljno vam je da koristite odnosno da uzimate samo jednu kašiku dnevno, najbolje bilo ujutru na prazan stomak, i na taj način da pomognete anti-aging procesu, odnosno da usporite proces starenja. Tako da, to je to, ne znam šta da vam kažem, osim da je ovo fenomenalna stvar i da stvarno vredi probati. Kažem, pokajat ćete se, verujte mi, baš ćete se pokajati ako ovo makar ne probate. Nema vremenskog roka, dakle možete da uzimate svakog dana, nedelju dana, 2 nedelje, mesec dana, potpuno je nebitno, ali, kažem, probajte, obavezno. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa. Hvala vam na pažnji, hvala vam na gledanju. Nadam se da ste uživali koliko sam i ja uživao pripremajući ovaj eliksir mladosti, lepote i zdravlja za vas, eliksir dugovečnosti, a verujem da ćete još više uživati, odnosno garantujem da ćete još više uživati kada ovo budete probali. Ovo je fantastična stvar, fenomenalno. To je to, ljudi. Zapratite ovaj kanal ako još niste, odnosno subscribeujte se na ovaj kanal, lajkujte ovaj video. Zašto? Zato što to pomaže radu i razvoju ovog kanala i to bi bilo to. Vidimo se u nekom od narednih zdravih izdanja. Ćao!